Vreme je predizborne kampanje i naravno i očekivano je da vlast pokušava da stvari predstavi u što boljem svetlu i da opozicija to kritikuje i osporava. Mi ovde, srpski radikali u Inđiji, nećemo gubiti vreme na stvari koje su očigledne. Mi nemamo previše potrebu da dokazujemo koliko je stanje loše. Mi jednostavno pozivamo sve ljude, sve obične građane da se zapitaju da li žive dobro, da li žive onako kako su očekivali kada su glasali 5. oktobra ili kada su glasali na poslednjim izborima 2008. godine za stranke koje sada čine vladajuću koaliciju. Mi kao opoziciona stranka idemo korak dalje. Mi ćemo u ovoj kampanji izložiti naše ideje, naše projekte, naše planove, šta ćemo mi raditi kada nam građani ukažu poverenje. Jedna od stvari koja je jako bitna i po čemu smo mi ovde u Inđiji prepoznatljivi je i naša saradnja sa ruskom ambasadom u Srbiji. Mi sa njima imamo ozbiljne razgovore i projekte, oni su pre svega zainteresovani za proizvodnju i za izvoz hrane. Mi ovde u Inđiji moramo iskoristiti te potencijale, mi ovde moramo stvoriti uslove i obezbediti da dođu investitori koji su spremni da izgrade fabriku za proizvodnju mesa i mesnih prerađevina, za proizvodnju voća, odnosno za preradu voća i povrća i izvoz. Takođe, ono što je jako bitno, to je i ideja da se ovde grade veštačka jezera. Veštačka jezera bi otvorila i turističku ponudu Inđije i podigla ih na jedan veći nivo.